Bilo mi je jako čudno jer nikad nisam mogao ni da zamislim da može to tako ono javno da se desi meni jer ja nisam javna ličnost niti poznat javnosti. Pogotovo što si bio siguran da ona da, bilo mi je baš čudno, ali šta je tu je. Jel još uvijek ima emocije? Pa iskreno ne znam, mislim ja sad ništa ne osjećam prema njoj, dosta toga ono i afekat je bio i svašta nešto. Ja mislim da je to to. A kada gledaš, gledaš sada zadrugu? Mislim, sigurno si propratio ili ti možda neko pošalje? Neka, da, neko mi pošalje. A ti bude teško kada je vidiš sa njim? Pa iskreno ne. A ti bude čudno, s obzirom da ste bili toliko dugo, ona nekako ja kada gledam, na primjer, sa strane, meni deluje kao da ona i zaboravila da je ona bila sa nekim 3 godine. Pa sigurno tamo je... Mnogo se dala u tu vezu. Tamo je verovatno ono drugačije da zaborave i iz polja šta je bilo i šta čeka, ali... Kako je Jovana? Je li ista kao u zadruzi? Pa, napolju nije bila. Napolju je, ne znam... Opiši meni... nam je onako, kako je ona živost? Mislim, meni ona bila super, ne bi ja bio toliko dugo s njom da ona nije meni prijela i sve to, ali jednostavno izdešavalo se šta se izdešavalo i to je to. Da li misliš da je ona ista Jovana koja je bila sa tobom ista sada sa Stefanom ili su to dve različite Jovane? Pa ima nekih stvari koje radi iste, a ima i koje nije bilo kod nas u vezi, ali svakako to je zatvoren prostor, verovatno je mnogo drugačiji osjećaj. Dobro, ne mogu da je sudim. Svi kažu da je definitivno drugačiji. Da, ne bi da ih sudim stvarno. Prema meni je napolju bila okej, bilo je super. Ono glavno pitanje, je li bi oprostio kada bi izašao? Nikad u životu. A zašto? Ako, na primjer, se neko istinski pokaje, na primjer sad? Ne bi mogao nikada da pređem preko toga. To smatraš možda kao izdaju? Da. Da. Idemo na sljedeći pregled nedelje i vraćamo se brzo u studiju.